Ovako, posle ovakvog izlaganja profesorke Berete, prosto ne osjećam ispravim da ja sada govorim o vama o štetnosti genetski modifikovanih organizama ili semena, tako da ću vam ja reći ono što je pokret Veri uradio, kada je ovakvi stručnjaka, kako je profesorka Bareti i kakvi su profesor Ševrlić i mnogi drugi, pre svega nezavisni, a potom eminentni stručnjaci, rekli na ovu temu. Naime, mi kad smo prvi put čuli za ovakve teme, za ovakve upozorenja, na nekim predavanjima, na internetu, u člancima, u raznim novinama, prvo smo skrenuti na pažnje, ovde nešto se dešava, ovde je nešto opasno po zdravlje građana Srbije. Potom sada malo proučili tu temu, saslušali, videli se sa njima, da vidimo o čemu se tu radi. I čuli smo tu priču, potom smo proverili biografije tih ljudi, gde smo videli da oni zaista jesu ono zašto se predstavljaju i jesu pre svega nezavisni. Potom smo odlučili da čujemo drugu stranu priče, da čujemo šta kažu oni, mnogi kojih ima, koji se zalažu za genetski modifikovana semena i hrana. E onda, istražujući što njihova priča mnogo češće je bila manje ubedljiva i manje dokumentovana, kako bi se reklo, druga stvar što nam se najviše zagolicalo je to što su po pravilu ti stručnjaci bili na indirektnom ili direktnom čak platnom spisku, to jest finansijski zavisni, da li od država, da li od kompanija, da li od političkih struktura koje su se država i koje su se zalagale za genetski modifikovanu hranu, genetski modifikovane semene koje su imale svoj interes u tome. To nam je bio jasan pokazatelj ko je ovde u pravu i ko govori ono pravu istinu. Na kraju krajeva prvo postoje prosta činjenica da nijedan GMO lobista nije pretrpao nikakav pritisak, niti ikakvu štetu zbog svog rada, dok oni ljudi poput profesorke Bare koji se zalagali za istinu su itekako često trpili štetu. To nam je bio ubedljivo najveći pokazatelj istine i pravog stanja u ovoj stvari. Zato smo pokrenuli kampanju u Srbiji protiv uvoza distribucije genetski modifikovanih semena i organizama. Naime, u toj kampanji koja je poput ove tribine održala naš neki 30-ak tribina po celoj Srbiji. Učestvovali smo u mnogim emisijama na lokalnim televizijama gde smo takođe govorili o ovoj temi. Takođe, pored svega ovoga, pokrenuli smo i kampanju uopšte obaveštavanja građana putem sajta, putem letaka, putem plakata i ta, da kažem, kampanja nije završena, nego bukvalno tek krećemo nju u dalje i šire obaveštavanje građanstva uopšte o toj temi, znači naravno koliko to finansijske mogućnosti bude dozvoljavala. Inače, jedan od uspeha koji smo stvarili da je opština u kojoj imamo najviše naših odbornika, to je Čačak, na inicijativu naših odbornika i profesora Ševrlića, je doneta deklaracija o slobodnoj zoni od genetski modifikovane hrane na teritoriji opštine Čačak. Naime, to je prva opština koja je jednu takvu deklaraciju usvojila i do sad bukvalno svakodnevno stižu nove opštine, ne znam, Aranđelovac, Lučan i mnogi druge opštine. Prosto je sad teško uhvatiti trag koje sve opštine kreću tim putem i dobra je stvar što se podigla svest u narodu, to govori i vaša brojnost ovde večeras na tu temu. Tako da ako ovako nastavimo i sve više gradova i opština, nadam se da će Smederevska Palanka biti jedna od tih opština koja će usvojiti tu deklaraciju, stvorit ćemo taj dovoljan pritisak u javnosti i u medijima da se stane na put tome, da se barem za neko duže vreme odloži ta tema i usvajanje tih odluka koje bi Srbija postala zemlja slobodna za proizvodnju i promet genetski modifikovane hrane. I neke, navešću vam neke još zanimljive, da kažem, slučajeve i proteste koje smo imali na tu temu. Jedna od tih je zajedno sa profesorkom Bare protest ispred Evropske banke za obnovu i razvoj koju smo imali. Naime, Evropska banka za obnovu i razvoj je planirala da praktično finansira ulazak Monsanta u Srbiji, to je za genetski modifikovane, proizvođača genetski modifikovane hrane, tako što će kreditirati njihove ulaganje, to je distribuciju semena u Srbiji. To bi, dosta procenili smo, bi to izuzetno mnogo pogodilo našu zemlju, prvenstveno iz tog razloga što u većini slučajeva naši poljoprivredni proizvođači normalno kao i svugde
imaju finansijske probleme sa nabavkom repromaterijala i sirovina. Tako da ovu ponudu mnogi jednostavno ne bi bili u stanju da odbiju, iako je krajnje, što se kaže, nepristojna ponuda. Na našu, znači, kao reakcija na tu našu akciju je bilo da se odustalo od tog kredita namenjenog Srbiji, tako da smo tu bitku, barem sa to, u vezi tog finansiranja tih semena, za sada dobili. Potom imali smo akciju ispred sedišta MK Komerca, koji je inače distributer Monsanta za Srbiju. Ta akcija je izazvala jedan izuzetno lep i zanimljiv efekt. Naime, Miodrag Kostić, vlasnik kompanije, da li zbunjen momentu, da li zatečen malo tom našom akcijom, na kraju dao na konferenciji za novinara dao izjavu da je praktično se ogradio od genetski modifikovanih semena i praktično izjavio da to niti u planu, niti je to dobro za Srbiju. Time smo, da kažem, dobili jedan lep paradoks da glavni distributer je morao da se ogradi od sobstvenog proizvoda, sobstvenog proizvođača. Vidjet ćemo što se kaže kako će to na kraju završiti. Potom tu je takođe bilo rasprava u Skupštini koju učestvovali naši članovi Danilo Tvrdišić i Miroslav Žiković. Možda ste to imali i priliku da gledate, znači bila javno prenošena oba puta. Jedna je bila 13. novembra i potom u prošle godine 6. februara ove godine. Naime, na tim raspravama su apsolutno pobedili argumenti protiv distribucije i prodaje genetski modifikovanih semena i samo kažem koliko je to uspelo da stigne među ljudi u narod, da se narod informiše o tome. Potom, jedan meni najdraži moment je bio u Privrednoj komori Srbije, gde je takođe bila rasprava u GMO-u. Naime, tokom te rasprave naš predstavnik rukovodstva Jugoslav Kiprijanović, koji je nakon što se iz američke ambasade, ljudi iz američke ambasade javili za reč i dali izjavu da ako se, ako se ne dozvoli promet i prodaje genetski modifikovanih organizama, da će to ugroziti naše bilateralne odnose. Naime, Jugoslav Kiprijanović tada je ustao i upitao ih, a kakve to bilateralne odnose mi imamo? Kada ste vi okupirali našu zemlju, kakve to bilateralne odnose mi možemo da pričamo i ugroziti? Reakcija je bila otprilike isto ovako, znači isto je bio aplauz i narod je to shvatio, oni su nakon toga, nisu više javljali za reč. Naime, pokret Dveri se zalaže za razvoj zdrave hrane. Što zbog zdravlja? Da ne bude tipično da se setimo zdravlja samo kad ga izgubimo. Ili kad ga izgubi neko naš bližnji. Dajte da mislimo na vrijeme. Pre nego da ga još imamo, da još možemo da ga sačuvamo. To je znači prvi glavni razlog zašto je bitna ta zdrava hrana i proizvodnja zdrave hrane. Drugi razlog je jednostavno prosto zarada. Naime, zdrava hrana nije nikakva tajna ko šta više od nezdrave hrane. I na kraju krajeva cijela ta njihova priča oko GMO-a se može jednostavno gledati kroz jednu stvar. Ne postoji ni jedna zemlja na svetu koja je protiv prodaje i proizvodnje zdrave hrane. To niko ne sprečava i niko nije protiv toga. A postoje mnogi, hvala Bogu, mnogi zemlje u svetu koje su još uvijek protiv prodaje i distribucije genetski modifikovanih organizama, koji se mene hrane. Po toj jednostavnoj logici možemo vidjeti da je daleko veće tržište i daleko veća mogućnost i u zdravoj hrani. Pored toga i samo profesor koji je spomenuo taj moment da godišnje gubimo oko 500 miliona, bi izgubili 500 miliona evra, na time što bi prešli na genetski modifikovanu hranu, a znamo da mi niti novca za bacanje imamo, niti zdravlja. Tako da, to je ono što sam eto čisto tada vam skrenem pažnju za večera sa naše akcije, ne bi joj puno oduzimo vremena, pretpostavljam da imate dosta pitanja za profesorku i mene možda, tako da slobodni ste, pitajte pitanja koje želite i ako ima nešto. Izvolite. Zemlje koje proizvode genetski modifikovanu hranu, da li imaju neki drugi cilj? Uništavanjem privrede jedne zemlje, stvaranjem bolesne nacije jedne zemlje i na kraju i osvajanjem neki prostor. Pa malo to da objasnim. Ja sam uvek rekla da je mi ovo jako bistar narod. I ovo je jedan dokaz za to. Naš narod je pametan i bistar, čuli ste ovaj zaključak,
Naravno da postoji agenda. Oni koji stoje iza proizvodnje genetski modifikovanog semena, njima je potrebna kontrola. Ostvaruje se kontrola populacije. Osim toga, ostvaruje se profit. Vi ste verovatno čuli za agendu 21. Ljudi koji imaju puno kapitala u svojim rukama, dali su sebi za pravo da dođu do zaključka da je potrebna zlatna milijarda na zemlji, da trenutno ima puno naroda na planeti zemlji, što nije tačno. Ono što njih brine je u stvari da li će moći da kontrolišu narod čija se svest budi. Vi ste deo istorije trenutka ovog vremena u kojem živimo, vaša svest budi. Vi ste svesni nečega što možda pre niste prepoznali. Jako je teško kontrolisati mase koje su svesne. Mase koje mogu da prepoznaju ovo je dobro, a ovo nije dobro i ja neću da dozvolim u mom životu ono što nije dobro. Takve građane je jako teško kontrolisati. Pa su naši načina kako da ostvare svoju kontrolu. Dakle, jedan od načina kako se može smanjiti populacija na zemlji je i ovo genetski modifikovano seme koje će dovesti do sterilnosti. Izvolite. Sad ste rekli ovo o totalu i glifosatu Roundup. Bayer proizvodi to, a Nemačka najviše govori o zdravoj hrani. Drugo, mi smo u takvoj situaciji da evo uvoz šta radi, lobby sve radi. Tako da evo pogledajte vi jabuku iz uvoza, kakva je ta jabuka, a kakva je naša jabuka. I naša se prska mnogo, prska se 10 do 15 puta. A Italijani prskaju 30 do 35. Kreozan je zabranjen kod nas, a uvozi se iz Turske za Italiju i za Nemačku. Tamo se upotrebljava kreozan, a kod nas je zabranjen. Da budemo jasni. E sad tu ima neka stvar druga. Mi smo ubedni. Naprimjer, vi u gradu ne znaju šta će tu za jelo, a mi ne znamo šta ćemo na selu sa jelom. Opasno je prskati, opasno je ne prskati. Nama stoji jedno da propadne. Ako ne prskamo, crknut ćemo glad. Nema ko da popi. Ako prskamo, crknut ćemo prskati. A drugo, nama komanduje sve. Nije istina da mi imamo, mi glasamo, vi pa oni će za nas da radi. Evo, brate, oni slušaju sve o vi, ispričaju i mora sve da uradi. Drugo, ako je čovjek kapitalno jasno, on raspolaže sa sobom. Ako je siroman, on ne raspolaže sa sobom. On mora da sluša drugo. Jer oni iznure narod. A onda je narod najbolje slušao. Kad je gladan, onda najbolje slušao. A šta bih preporučio ovdje svima? Nemoj da kupujete uvoznu ništa. Da vam ja kažem. Ste vi primetili jabuku kad odete u svoju poslu? Crvena jabuka, ali ima nešto kao neku boju, kao da je palo brašno. Nije to brašno. To je berlejt koji umlaču oni kad stavljaju u hladnjaču da ne bi trulo. Drugo, ima ove hladnjače, ulo hladnjače. U Italiji držu 3 godine jabuku u tu hladnjaču pa je donesu kod nas preko hladnjaču. Ona nema ništa da jabuka. Ama ništa nema ona, niti slas, niti ništa, ali žena izaže ko gleda jabuka. I kupi. I koliko je skuplja, da budemo jasni. Evo sad ima iz Grčke, iz Italije uvoz jabuka, ove godine voća nema. A ne može da prodamo našu jabuku. Uopšte. Jer za to što mnogo uvoze. E, taj lobby, uvozni radi, to je zelena mafija, zeleni lobby. Tako će da bude i sa krompirom, i sa kraškom, i sa svačim. To su banditi. I mi smo na jednoj raskrsnici gde ne znamo gde ćemo. Evo se može, profesor, da me budu uvoljiti. E, samo da pitam ovo. Na primjer, jabuka. Klon jabuka.
zlatnih ili šest ima, ima rajdec, ima krumpe, ima sve, to je sve jedno jabuka. Onda crvenih ili šest. Ima hapke, redom, šestak, svi klonovi, svi dokazuju da nije modifikovan. E sad ja ne znam da li on modifikovan ili... Eto, hvala. Hvala vam što ste ustali da nešto kažete. Odlične stvari ste rekli. Mislim da vi ovde imate jako dobar institut. Kako je vaša saradnja sa institutom? Jer vi možete njima da se obratite ako imate neke... Ja 50 godine proizvodim voć i prs. Ja najviše znam kakav je on. Ali moram da ga radim. Ja moram glifosat da uzmem i to tako. Jer kad bi plaćao da kopam, onda bi trebao i zemlju da prodam da bi izvadio. U tome je stvar. Ali mora da jedemo. Naći ćemo neka rešenja. Ja ću da se obratim nekim ljudima koji mogu da pomognu iz poljoprivredne struke. Evo, vi ste, nešto sam, jako mi je važno što ste vi ovo rekli, meni ste važno šta se dešava ovdje, kakvi su vaši problemi. Ja ću se obratiti ljudima iz poljoprivredne struke. Voleo li preko njih ili da ostavite neki kontakt? Znate, ja svi profesori sa fakulteta i govorim. Svi šest. Šest za dolju i različno. Da, razumem vas. Ja verujem da su tu rešenja moguća. I naći ćemo ih zajedno. Ja se samo kao ekonomista nadovezujem na onu priču o uvozu. Naime, ne znam koliko vam je poznato, od 2014. godine, već ove godine, u stvari, Srbija je značajno smanjila carinske stope na mnoge prehrambene proizvode, na mnoge neprehrambene i ukinula. Naime, od 1. januara 2014. potpuno se ukida carina na svu prehrambenu i neprehrambenu robu iz Evropske unije. Naime, ne treba puno matematike da se izračuna da naši poljoprivredni proizvođači koji imaju neuporedivo manje subvencije nego što ih imaju na zapadu, takvu trku ne mogu da izguraju. A jednostavna činjenica da ni u državnoj kasi nema toliko para da možemo da tu vodimo tu trku sa Evropskom unijom i proizvođačima Evropske unije. Tako da, eto, pokret Dveri se zalaže, znači, za povećanje čak carinskih barijera, jer to je u praksi jedini način za zaštitu domaćih proizvođača. Jer jednostavno dok ne skupimo, što kaže, da društvo i država dovoljno ne stekne i u budžetu sredstava da može finansirati poljoprivrednu proizvodnju kao što to rade u bogatim državama, naš jedini način zaštite upravo kroz carinske barijere. Tako da je to nešto što ne smemo iskupiti i to će biti neka naša naredna kampanja u vezi tih carinske barijere. Ja sam teo da pitam, da li će se pokrenuti kampanja protiv takozvanih hemijskih tragova kojim nas prskaju iz aviona? Odlično pitanje. Zadnji put kada sam bila u Kraljevu, pričali smo i o tome. Mislim da je to jako važno. Hvala vam što ste skrenuli pažnju na to. Ja verujem da će Dveri da obrate pažnju. Mi smo pričali o tome, ja ću da prepustim na reč. Ovako, u vezi tih chemtrailsa, kako ih zovu, upravljanje srpsko-hemijskih tragova, znači već smo imali nekoliko članaka i upozorenje i na sajtu i gde smo tu upozoravali i na nekoliko tribina. Naime, kako da vam kažem, nažalost, u Srbiji postoji toliko problema i toliko stvari koje ne funkcionišu kako treba, a naše kapaciteti za pokretanje tema nisu trenutno toliki da baš sve teme možemo pokrenuti. Znači, postoji, to je jedan ogroman problem i kojima želimo da se bavimo, ali verujte, svi mi ovde koji smo, i profesorka, i ja, i Jaca ovde, svi smo ovo radimo volonterski nakon svojih poslova. Tako da, verujte, sve moguće akcije koje možemo da izvedemo, da možemo da nađemo ljude, da se to sprovede, sprovešćemo i ti chemtrailsi su apsolutno jedna od stvari o kojoj želimo da pričamo,
ali kako bi se reklo, kad uspemo da dođemo do vremena, znači ne radi se o nedostatku volje da se priča tom, jednostavno nije moguće u ovom momentu za nas, u ovolikom broju koliko nas ima, ako se zdravlje, više ljudi pristupi pokretu i ovde i u Smederevskoj Palanci, verujem da će od tog viška ljudi stvoriti se i deo ljudi koji bi mogao da se bavi tom temom. Inače, svako ko ima saznanja, jer su, malo pre smo rekli da su informacije dostupne sada svima preko interneta, može da se priključi dverima ovde u Smederevskoj Palanci i što se tiče te teme, što se tiče genetski modifikovane hrane, a i KMTC. Inače, mi svi pratimo u dverima i tu temu, znamo šta su KMTC, znamo da su krenuli od potpisivanja partnerstva za mir, znamo da nas NATO obasipa sa barijom, stroncijom i aluminijom. O tome se čuti naše vojne stanice radarske, naše civilne radarske stanice, kontrola leta, o tome ne sme da priča. Naši državnici, mi smo ovde pod ucem nekih svetskih sila. Tako da, ovo je jedini način, videli ste da medijski ne možemo da se probijemo i jedino ovako uživo možemo mi među nama da širimo neke informacije i da se međusobno upozoramo. Samo jedan sekund, pošto smo rekli da je ovo veče namenjeno tome da odete kući i puni snage, puni saznanja da vi imate moć u svojim rukama. Sve ćemo da odgovorimo na to pitanje. Završili smo na neki način predavanje sa nekim optimizmom, da imamo šansu da se okrenemo proizvodnji prirodne hrane, pa onda li će biti mesta za genetski modifikovana semena, ako izaberemo proizvode zdrave hrane. Tako i da odgovorim na ovo pitanje, pošto mi večeras ne možemo da zaustavimo te avione američke vojske koji su... Ja piše pitanje za dve. Ako mogu samo da dozvolite mi jedan minut, samo da završim ovo pitanje koje je tu. Dakle, pošto mi večeras ne možemo da zaustavimo te avione koji su pod kontrolom američke vojske i koji nas svakodnevno zasipaju otrovima iz neke njihove agende, ono što možemo je da čistimo svoje telo. Pa ću ja u jedan minut da vam kažem nešto iz tradicionalne medicine, što može svakome od nas da pomogne, a to je da crveno vino. Crveno vino, kada se mućka ustima jedan minut, izvlači iz našeg sistema vlakna visoke tehnologije koje udišemo u tom aerosolu koji na nas prskaju i nakon mućkanja jedne minute ispljunemo. U tom istrutku obratite pažnje šta će se naći. Naše telo se na taj način čisti i to je dobro raditi svakog dana, da ne bismo dozvolili u nama razvoj bolesti koje se zove Morgellons. Znači, ono što možemo je da čistimo svoje telo svaki dan, plus ukoliko se uzima koren đumbira, vi verovatno znate što je đumbir. Ne prah đumbira, nego koren, svaki dan uzimate đumbir sa medom. To bi barem nešto bilo da ojača naš prirodni imunitet. Verovatno je stručna govorila iz instituta za politarstvo, tako slično vama. I saznao sam mnoge stvari i još je čak napomenula da direktorka ili direktor, ja mislim, u Čačku instituta je za modificiranu hranu jer je, kaže, plaćen. Tako je rekla. Kako niste pozvali tu gospođu? A drugo, još jedno, da li vama poznato da Kuba koja je pod sankcijama decenijama, a onda od propasti SSR-a čak nema ni iz Rusije uvoz koncentrata i tako dalje, da je uspela da hrani narod svoj prirodnom hranom i da je povećala vek života Kubanaca preko 80 godina. Kao na zapadu. Evo da odgovorim na ovo pitanje, znači dve iz Smederevske Palanke su kontaktirale sa nekoliko naučnika iz naših instituta i nismo uspeli da ih dovedemo. Tako da mi smo prvi razmišljali o tome, nismo sa svima do duše, sa onima koje smo znali, pitali smo,
I tako je, tako je bilo. Inače, trebala je izvesna gospođa, ali tu je došlo do nekog, jer predavač koji je trebao inače da dođe danas, jer nismo došli do izvesnih problema, Miroslav Živković, tako da je on trebao sa tom gospođom, sa koju ste vi slušali. Tako da, dali smo sve od sebe vedno. A što se tiče, ja isto mogu da kažem, iako nisam možda najstručniji, da se zna da je zdrava hrana najskuplja. I zdrava hrana i organska hrana, to je budućnost. I to je odgovor na pitanje da li ja moram samo da prskam ili moram, naravno. I ova priča sa kuge to potvrđuje. I imamo stotine primjera gde stranci dolaze u sebe dovesti na televiziji da uzmu tako 2-3 hektara i počnu da se bave organskom proizvodnjom koja je profitabilna. Znači, mi prvo trebamo da klasičnu proizvodnju, a naročito organsku, povećamo, a ne da razmišljamo o nekim minimalnim povećanjima prinosima koje je otrov. Evo, neću samo jedan minut da ostavim više vremena vama da pitate. Ovo je odlično što ste rekli. Naravno da treba da se povezujemo sa institutima. Do sada je samo Zemun institut za kukuruz pokazao dobru volju da se eksponira, a ostali se možda plaše eksponiranja, ali mi ćemo se svakako obratiti institutima. To je jako važno da su i institucije u ovome, dakle da i oni stanu uz nas, na odlične male ljude, da i oni, onda će na taj način cijela priča da dobije težinu, tu ste potpuno u pravu. Pričali ste o Šmiri, jeste, nažalost, Voćarski institut u Čačku, ima i profesora Svetlanu Paunović, ona je bila na studijskom putovanju u Americi i radila na projektu genetski modifikovane šljive u Češkoj i dobila je velika priznanja od Amerike, ali ne znamo za čega. Ja nisam sigurna da se u Čačku danas ne proizvodi neki hibrid sa genetski modifikovanim kalenima. To može da se testira u laboratorijima i da se pronađe. Lijepo što ste tako obavešteni. Ja se kada pitam dveri. Da bi se pomoglo nama da ne jedemo genetski modifikovanu hranu, treba pomoći pre svega seljaku da zasadi zdravo seme, ali onda treba mu pomoći, na primjer, da to, taj plod nije zaživio. Na primjer, krompir bi mogao da se zlatica skuplja ručno, ako treba neko da radi. Treba organizovati na neki način. Kao što ste došli ovde, jednu ozbiljnu akciju, znači, u sezoni da se pomogne seljaku, ne znam, dve stare osobe imaju 3 hektara zemlje, koji su zasadili, a ne mogu da je odbrane od štetočina, ne mogu da taj, sve kažemo, bolan u beru. I prosto, tu nema nikakve akcije. Jer pri tome još jedna stvar koja, da kažemo, koju niko nam ne računa. Znači, pogledali smo ovo ekološko domaćinstvo. Holanđani obrađuju svaki kvadratni metar zemlje. Prosto univerziteta, na primjer, i mašinstvo, ima svoja 2 kvadratna metra na koje je zasadio hranu koju sam koristio. Evo na primjer ovde, mi živimo u Palanci, u okolini Palanke ima jedan deo neobrađene zemlje. Na primjer, neko bi trebao da pokrene akciju. Da, na primjer, ja na nekom imanju obrađujem tamo da se dogovorim sa tim stranom. Da ja imam svoju bašnu tamo koju ću donositi svaki dan ili ne znam, za vikend. Pri tome ću pomoći njemu da on vodi brigu o svojoj bašti. Na primjer, ta akcija nigde ne postoji. Shvatili smo, znači, svaku inicijativu, ako mislite, svako od vas može da dođe kod nas i kao nosilac te inicijative, prvi sa nama, da možemo da krenemo i da pomognemo nekom starom, ima ovdje i gladnih ljudi. Ovo je sad tema o ovome, o genetski modifikovanim organizmima i moramo da se fokusiramo da bi odgovorili ljudima na ono najvažnije. Sada, ta svaka inicijativa, to je lepo, ono se dođe da je ugodno, pa evo, možemo zajedno to da... Hvala. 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 Hv
već identifikovana hrana. Zapravo, neka niste spomenuli šta je to gen. Embrionalno i histološko. Hvala za vaš komentar. Ja sam namenila moje predavanje običnom čoveku, da to bude jasno, ukoliko je neko zainteresovan za neka studijska, naučna predavanja, može da ode na univerzitet ili na Kolarčev univerzitet kao sinoć. Konkretno, rekli smo da je gen uputstvo ćeli, da se nalazi u svakoj ćeli živog organizma kod nas i da daje uputstvo ćeli kako da radi. Ukoliko vi želite nešto stručnije, mi možemo da organizujemo posebno predavanje koje će se koristiti stručnim izrazima, za koje ću ja da pripremim odgovarajuće stručne slajdove. Ako vi želite nešto da kažete, izvolite slobodno. Znate šta, ja sam medicinar i ja bih htio da bih tamo medicinski. Ništa, ako je to, zahvalio bih vam se svima večera za dolazak i...